Pa znaš kako, karate je sad sa moje tačke gledišta posle toliko vremena vežbanja, više decenijskog, znači preko 30 godina. Ja sam ga shvatio i sagledao kao jedan celovit sistem. Tako da može svako da ga vežba. Od onih najmlađih do ovih najstarijih i nije ni važno ni kad se počinje. Važno je da mu se priđe otvoreno, otvorenog srca i iskreno, da mu se preda, prepusti i onda je rezultat sigurno vidljiv i to za vrlo kratko vreme. Yes. Imamo slučajeva u našoj školi da ljudi dolaze iz različitih, da kažemo, škola ili sistema, učeni po jednom drugom programu i što je karakteristika jedne škole ili jednog učitelja. Ali došavši ovde, pronalaze ono što su izgleda tragali toliko dugo, a nisu mogli da nađu odgovore na mnoga pitanja koja su tamo postavljali ili nisu mogli da dobiju odgovore adekvatne. Hić! Hać! Kju! Džu! Takav način vežbanja karatea podrazumeva jednu predanost, jedan drugačiji pristup karateu koji nam omogućuje da dostignemo mnogo veće kako fizičke, tako i mentalne nivoe u karateu. Sa ovakvim načinom vežbanja sve se preokrenulo u drugom pravcu. Ono što se radi sa način disanja, način izvođenja tehnika i sve to omogućuje da se prevaziđu neke, čak se telo oporavlja od nekih ranijih povreda koje je imalo. U životu sve pokušavamo nešto da promenimo prirodu i slično. Čovjek se bori protiv prirode. Ovdje je, na primjer, situacija drugačija. Kao što vidite, ovdje na mestima gdje mi vežbamo uglavnom tražimo ovakve lepote kako bismo mogli da se, ne da se borimo sa prirodom, nego da joj se prepustimo i da budemo u skladu sa njom. Ti pokušaj u tvojima vašim da daš život, znači kad pritisneš dobro.
fastnat helt för den, så jag har gått över helt till den här stilen. Man kommer närmare sig själv, man är inne i själen och tränar sin karate. Istället för bara den här ytliga, sportliga delen. Som också är fin i och för sig. Karate Shotomushin koji se vežba u pokretu, bih ga ja nazvao Shotomushin Kai, je učenje oslobođenja ili slobode. Znači, ako ja krenem, mora da nađem najlakši način kako da uradim to. Da radim. Evo ovo. Kako zemlje. Tako. Znači, prvi je gleda. Jodan, hoću udar. Prvi mora da bude. Postaje. Da može. Ako zna onak da ide, i postaje. Iza to. I postaje. Brže je snažno. I on sad isto to. Ja. Doda. I onda radi. Oslobađamo se kad počnemo da upoznajemo sebe. Zato je ovaj karate do put samospoznaje. Ja bih rekao da je to suština. Kako upoznati sebe? Mi u našem sistemu treninga prvi početci takvog načina rada idu preko disanja. Znači, tehnikom disanja, vežbanjem disanja, koncentracijom, kako dišemo, na što se koncentrišemo, na sebe, odnosno na svoju unutrašnjost, na određene tačke, jel tako? To čini prvi kontakt vaš sa samim sobom. Konvergenciju, znači, kontrol, disanje, i pa. Yendo letra. Sen.
odsutan. Bez. Neki vata. Tako. Yes. Tako, sad možda da damo ekstra impuls sa bodom. Vazduh je nosioc energije ako je osvešćen. Tu je rado, možemo da dišemo koliko hoćemo, ako nema svesti o tom putu i doživljaj unutrašnji, bit će prazna vežba isto. Možda malo brža, malo bolja jer vazduh hrani mišiće, tako da mogu duže da rade, više da rade, ali neće se razlikovati od običnog fitness pokreta, na primjer. Suština je kada radimo sa energijom u doživljaju, plus. Znači i emocionalni taj faktor je važan u energetskom radu. Mirša Opelovskog jako dugo znam. Ono što, da kažem, sebi želim je da vežbam karate na način na koji vežba sensei Mirša Opelovski i da posjedujem tu, da kažem, sposobnost celim bićem koji posjeduje on. To je upravo ono što ja pričam svim mojim učenicima i onim instruktorima koji mene ovo zovu da vršim instruktažu kod njih u klubovima. Čim uđete u salu, sve se svodi, da kažem, na disanje, sve se svodi na energiju i sve se svodi na to da li, da kažem, ovo možete, ovo ili ne možete, da li shvatate i hoćete. Eksplozija. Vatra. Celo to vežbanje mora biti potkrepljeno verom u to. Kako imati veru? Vaši instruktori su zato tu. Kad on uradi i kad on pokaže, jasno je. Pa znači, eto, imamo živi primjer da je moguće i u početku stvari ne možemo da razumemo mi odmah. Što je isto jedan veliki problem današnjeg čovječanstva, pogotovo zapadnog. On hoće odmah dokaz. Formula da on pogleda da je to. Ne, mora da postoji vera. Kako vera? Vera je osjećaj, tako? Moj osjećaj mi kaže da treba da ti verujem ili mi ne kaže. Znači, korektan Tsuki nije dobar Tsuki. Tsuki mora samo da to je Tsuki. Ideš. Ja. Pam! Probijaj. Pam! Kombinati. Neki. Dobro, nema. Jedan, dva, jedan. Pa. Zanshi, chop, chop, chop.